Ajde, djeca, polako. Djeca, polako. Čekaj, ja moram malo tako se da idem mene, ovo ja. Ajde, zakači. Ovo je vozač. Je mi. Extra. Sì, ciao. Vozač? Zog si prvi put u tom autu? Sad kad krene. Zog s 50 je nagani sada. Vidi papa. A, da vidio. Nek ti ide pravo. Stao je. Jece, to je to! Ali ovo Ječe baš piče, ja sam se ustrala živim. Ništa ne vidim! Pazi se ne zakuca! Ajde, zovem to. Gledat će. Ćao, maši tu, ti mi tu, maši. Papa. Papa. Da. Opet će projuriti. Tamo skreni. Vidi ono, da će tamo ići.